Ja sam stvar posmatrao s polja. Ja nisam zainteresovana strana. I mislim, mnoge me stvari smetaju u celoj ovoj interpretaciji ovoga što se dešava oko Bora. Nekoliko stvari bih naglasio. Ja sam iznenađen visinom ponude, kao prvog ponuđača i gospodina Drakulića. Ja mislim da smo mi za Bor dobili, pošto je tu privatizacija imovine, to nije nikakva privatizacija kapitala, to je jedan poseban postupak, tu se prodaje oprema sa pravom, sa licencom za rad. Da. Mi smo dobili 400 miliona, odnosno 340, u te dve ponuđača, što je meni zaradilo kao velika suma. Da ja sad vas ne posjećam druge neke privatizacije velike, pa i privatizacije u kojima je učestvovao gospodin Drakulić, koje su za mnogo manje para bile. Ovo ja nisam očekivao. To je prva stvar. Druga stvar što sam ja iznenađen oko Bora i što je najteža stvar što se desilo oko Bora, ipak to nisu se pojavili oni prvi veliki igrači koji su se aplicirali u pretenderskom postupku, koji bi dali jednu sigurnost, jednu političku težinu cijelom procesu. Možda ne toliko ekonomsko, nego političku, da je Srbija konačno i u toj ključnoj oblasti postala deo multinacionalne kompanije. E, pošto se sad to nije desilo, to sad otvara čitav niz pitanja. Treća stvar o kojoj ja hoću ovdje posebno da se izjasnim, ja mislim da ovo što se sad dešava u Boru, ne znam se toga da li je bilo povrede postupka, nije li, to može samo ekspert da se oceni, to ne može na ulici da se utvrđuje. Ovo je dati politički kontekst izbora, postizbora, vlade, ne vlade, licitiranja i tako dalje. Ovdje je stvaranje jedne sindikalističke atmosfere, jedne priče da svako zna šta je tu tačno, šta nije tačno i ovo je politička manipulacija za mene sa nesagledivim posljedicama. U slučaju da taj ne plati ili odustane, u slučaju da gospodin Drakulić na kraju i on odustane u tom haosu kad neko preti da će da bije gazdu kad ga vidi i tako dalje. I onda se otvara jedno pitanje. Ako je sve to tako i ako ti ljudi, ti sindikati tamo znaju o čemu se radi, ko dovede Bor u gubitak od milijardu? Ko dovede milijardu? Znači, ko je upropastio Bor? Lokalno rukovodstvo, republičko rukovodstvo, radnici itd. Što se uprava ne izjašnja oko ugovora? Po meni sindikat ima samo pravo da traži. Ja jesam da taj ugovor se objavi javno. Ja ne znam da li to može ili ne može. Mislim da stvaranje misterija oko toga je nepotrebno. Ne vidim ja razloga da se to ne objavi. Ako ima razloga, to na kraju će ti doći na sud ako su nešto uradili. To nema spora. Ali ja postavljam pitanje, da li ima neko pravo da traži nešto što mu ne pripada? Oni mogu u sindikalizu da traže da li je to što su oni potpisali tamo, da li je to sastavni deo ugovora. Kako sam ja čuo iz novina, oni su dobili najveći socijalni program koji je ikada dat u ovoj zemlji. Znači, taj Rumun ili taj neko i tako dalje je prihvatio 4.500 ljudi i rekao je ko bude otpušten i tako dalje da će dobiti 400 evra. Niko u Srbiji nije dobio 400 evra. Niko. Ja mislim da se ovdje stvara jedna ulična atmosfera što nije dobro. Prvo, nije dobro za tu sirotinju u Boru. I to je ono mene kao vređa kod čovjeka. Imate političke lidere, razni fela koji se tamo motaju, ministre, opoziciju, poziciju. Imate sindikalne lidere i svi oni imaju svoj biznis i to jeste njihov biznis. Na kraju kad propadne, to će biti ko sa pobunama koje smo imali u Bosni, gdje digneš narodni ustanak, na kraju se povučeš i oni na kraju popiju batine. Tako i ovaj Bor može da ode u stečaj. To niko ne postavlja pitanje. Šta će biti i ko će dati 50 miliona, 60 miliona evra godišnje za sanaciju te stvari? Znači, Bor je mnogo bolji nego što sam ja mislio da jeste. Iskazano relevantni ljudi. Ako gospodin Drakulić koji se time bavi, pa kaže, ja sam ubedio nekoga sebe i nekog Engleza da ću dati recimo 30-40 miliona, to je meni zapanjujuća velika cifra s obzirom da sam ja 50 godina bio u Boru i to meni liči na skladište propale opreme. Meni to liči, ja sam laik tu. Prema tome, ja bi odvojio taj ugovor i tu proceduru i pozvao bi dve stvari da se izjasne. Da se formira neko, da formira advokatski tim, ekspertsku grupu. Šta će oni tamo da vide 500 strana? Razumijete? Pa kad su pozvali da vide, oni neće da dođe. Nemaju ni eksperata. Oni treba da se objave posebno taj socijalni aneks, kaže, ljudi, jeste vi to tražili. Jel to ima? Drugo, da se oglasi Svjetska banka. Bez obzira, ja sam slušao ovo što je gospodin Raković rekao, ali mislim, ona je relevant, ona je neutralna. Reče, ona daje neke svoje pare tamo. I da se formira neko telo ekspertsko koje će reći, ljudi, ovdje je povređena procedura. Ovo je opšte nagađanje. Ovdje više nije bitan razlog. Po meni se stvara jedna loša slika u Srbiji. Loša slika i tako dalje. I ne mogu radnici to da rade. To im mora neko reći. A pošto nema vlade, nema ovoga, svi beže i tako dalje. Gospodo, ne prodajete vi. Vi učestvujete u socijalnom programu. Ništa više. Taka je procedura.
Jer ako se taj pelcer zarazi, mi nećemo ništa od ti veliki steva više završiti. Zastava Kragujevac, ima li neko pravo? Ima li neko pravo u Kragujevcu, u Boru? Da stalno zbog mase koju ima, zbog raznih, ja bih rekao, populističkih teorija kojima političari podilaze kad im treba, da stalno neko nekog ucenjuje. Jer vi, gospodo, možete baviti bakar po svetskoj ceni? Ne možete. Ne mogu sami, jel tako? Srljali su gubitke. Ovi ne mogu napraviti automobil, sve ako neće država plaćati 50%. Prvo tome, tu je kraj priče. Ja mislim da bi zato trebalo tu stvar na neki način presjeći, ne sporeći ovo pravo, naročito pravo gospodina Drakulića, čovjek učesnik u postupku, njemu mora da bude jasno da li on jeste po svim parametrima realno vrednovan i da li nema nešto skriveno tu što je njega od favorita napravo drugo plasira. Ako toga ima, pa neko mora za to da odgovara. Ja ne znam te detalje.